pozdrav iz Bakua, predstavnica Azerbejdžana. Završen je žreb i čini mi se da smo mogli da biramo, nije moglo ovako da bude. Dakle, Željko Joksimović, koji predstavlja Srbiju na predstavi Eurovizije 2012. pevaće 24. maja u prvoj polovini drugog polufinala. Ono što su takođe članovi EBU-a danas ovde odlučili, takođe žrebom, a to je koje će od 5 povlašćenih zemalja koje se zovu Big Five i zemlja domaćin imati pravo da glasaju za koga u prvom ili u drugom finalu. I tu smo, čini mi se, imali sreću i prošli dobro. Dakle, za nas, Srbiju, u drugom polufinalu imaće pravo da glasaju zemlje Velika Britanija, Francuska i Nemačka. Pretpostavljam da je i Željko Joksimović nešto rekao, kako se on negde kao naš predstavnik osjeća u celoj priči, koliko mu je zapravo važno i koliko je zadovoljan žrebom i srećom koja, kako ti kažeš, jeste nas negde poslužila. Zadovoljstvo svakako jeste i on prosto i jedva čeka da dođe u ovu zemlju. Možda većina gledalaca i zna da je on na poziv ljudi iz Azerbejdžana obradio pesmu njihove pevačice Safure, Drip Drop, i to je balkanska verzija te pesme kojom su oni i široka muzička javnost bili veoma zadovoljni, tako da je zaista i čitava delegacija zadovoljna žrebom koji je sada obavljen.